Fiksizi su male bića, kriju se i stide. Često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, maljušni su svi. A fiksiza kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksiza kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksiza kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Balon. Nema šanse, ima da promašiš. Nema problema. Ha, to može svako. Ali kladim se, Tom Tomase, da sigurno ne možeš ako prvo odbiješ o pod. Gledaj me. O, šta će roditelji da mi urade? Možda treba da zovemo Simku. Simka! A šta će tek Simka da uradi kad vidi ovo? Dakle, uvalio si se u nevolju, a? Ne treba da si igraš loptom u kući. Sad i luster treba da popravimo. Ali kako? Samo moj tata može da ga dohvati. Zašto samo tvoj tata? Tamo imaš balon sa vrućim vazduhom. Ne leti, to je samo igračka, vidiš? Možda je za tebe samo igračka, ali za nas fiksize je potpuno stvaran. Ako je predmet lakši od vode, iskoči na površinu. Na isti način, ako je nešto lakše od vazduha, ide nagore. Znaš li da je topao vazduh lakši od hladnog vazduha? E pa, jeste. To znači da će vazduh u balonu krenuti nagore ako ga zagriješ. Baloni sa vrućim vazduhom koriste posebne gasne plemenike da zagriju vazduh da bi balon postao lakši. A što je balon veći, to više ljudi može da ponese u vazduh. Razumem šta govorite, ali gde da pronađemo plamenik? Misliš da fiksizi nemaju svoje plamenike? Ha, naravno da ih imamo. Spusti balon. Razgovarat ću sa našim roditeljima. Ne, ne i ne. Ljudsko dete nas ne sme videti. Slušaj, Simka, već ne odobravamo što viđa tebe i Nolika. Neće gledati. Tato, se molim te. Ti si nam rekao da sanjaš o letenju otkako si se obučavao za let u svemir. Da, 2 godine sam čekao u pripravnosti, ali nisam odleteo. Ni u balonu sa vrućim vazduhom nisi leteo, srce. Hajde onda da uradimo. Nagovorila sam ih. Ima samo jedan uslov. Ne smeš da gledaš. Dobro. Sad smete da uđete. Sad pripremi plamenik. Evo odmah! Smemo da poletimo? Poletanje odobreno. I odlete smo. Ura! Leti! Ne viri! Okreni se! Jo, slučajno sam. Idem da procenim štetu. Održavam odgovarajuću visinu. To! Stigli su do tog mesta! Baloni su baš strava. Ko li je sve to smislio? To je bio Montgolfier. Balon sa vrućim vazduhom su u 18. veku izumela braća Montgolfier iz Francuske. Tada nije bilo gasnih plamenika, pa su vazduh u balonu zagrevali paleći slamu. Na početku nije bilo putnika u njihovom balonu, osim i fiksiza, naravno. Kako bi uopšte balon poleteo bez njih? Nažalost, imena fiksiza na tom prvom letu nisu zabeležena u istorijskim analima. Na sledećem letu su putnici bili životinje. Ovan, petao i patka. I tek pošto je to troje bezbedno sletelo posle leta od puna 4 kilometra, ljudi su se usudili da lete u balonu s vrućim vazduhom. Otkako su izumljeni, balone sa vrućim vazduhom zovu i Montgolfieri. Ura! Vidiš! Tako je! Simka, molim te
Nemojte da kažeš roditeljima da si im veoma zahvalan. Važi! Sad smiješ da se okreneš. Znaš, Simka, hajde da letimo balonom kao oni. Ne možemo, Nolik. Morali bismo da koristimo plamenik. A deca ne smiju da se igraju vatrom. Provozat ću vas ja. I onako moram da ga vratim na policu. Zato uđite i hajdemo. Haha! Ovo da! Ovo je super, Simka! Vidi nas! Letimo baš kao braća Montgolfier! Kako to kao braća? Dobro, onda kao brat i sestra Montgolfier! Heftalica. Tom Tomas dobije loptu. Pravi neverovatnu fintu. Slobodan je. Golman ga vidi i užasno to vrisne. Šutira i... Gol! Tom Tomase, ne šutiraj više tu loptu. Školski koncert ti počinje za 30 minuta. Neću opet da ti peglam pantalone. Dobro, mama. Samo još jednom, a? Ne, žao mi je. Mama je rekla da više ne šutiram loptu. Ali mama nije pominjala driblanje. Možeš ti to, možeš ti to! Da, napred! Ah, Wow! Tom Tomase, tvoje pantalone! ma nemoguće. Ovo su mi posebne pantalone za koncert. Da, kako ćeš sad da odeš? Tvoja mama ima dovoljno vremena da ih ušije. Ne smijem ni da joj kažem. Rekla mi je da prestanem da igram. Hej, znam! Evo, misliš da mu zakrpimo pantalone heftalicom? Da, zar to nije super ideja? A, moram da pokušam. Stvarno? Ovako? Stani! Zašto? Šta je bilo? Zvrbi me nos, to je sve. Hajde, U pravu si, Nolik, može ovako. to je super! Da, heftalica je sjajna stvar. Znate li kako radi? Samo ti hefta, ispričat ću ti. Municija za heftalicu je labavo prilepljena zajedno. Tako možeš da ubaciš mnogo municije istovremeno, a ne jednu po jednu. Opruga gurne municiju napred. Kada pritisneš ručicu, metalni zub gurne prvi deo nadole kroz uzak prostor, a municija buši rupe u papiru. Onda se šiljati delovi municije utisnu u pločicu, pa se municija savije iza papira. I eto ga! Papiri su pričvršćeni. Čekaj, znači može se reći da šijemo, ali heftalicom umesto iglom. Da, i ovako je još brže. Ha? Što se događa? Da nije ostala bez municije. Ima još mnogo municije, ali jedna se zaglavila ovde u prorezu. Tom Tomase, krećemo za 5 minuta. Dobro, mama. Jeste li izvadili? Ne. A da, zovemo tatusa da nam pomogne, jer on je mnogo jak i ima pakomat. Možemo mi to sami. Tom Tomase, nađi nešto čime možemo da izguramo municiju. Heftalica nije naročito nov izum. Kažu da je francuski kralj Louis XV imao heftalicu od zlata i dragog kamenja. Nažalost, u nju je mogao da stane samo jedan komad municije. Moderne heftalice su mnogo zgodnije. Ljudi su smislili raznorazne vrste. Za papir, šperploču, čak i za kožu. Da, i hirurzi ih često koriste na operacijama. A tu su i heftalice pištolji za tapaciranje nameštaja. Njenim starijim bratom pištoljem za zakivanje mogu i zidovi zgrade da se spajaju.
Pa evo izuma skoro podjednako važnog kao heftalica. To je rasheftuivač. Njime se može izvaditi municija koju je ubacila heftalica. A ovaj šrafciger? Može njime! Vidite, šrafciger se savršeno uklapa ovde. O, odlično! Sad gurni municiju dole, samo pričuvaj prste ili nećeš završiti šivenje. Tidiš! Još nije tidiš. Nisi zakrpio pantalone do kraja. Eto, gotovo! Sad možemo da kažemo tidiš! Tom Tomase, jesi li spreman? Naravno! Moja ideja za heftalicu je bila pametna, zar ne? A Tom Tomasova mama ništa neće primetiti. Hoće. Vidjet će kad ih bude brala. Tastatura. 5, 4, 3, 2, 1. Spreman ili ne? Polazimo. A gde se ovog puta sakrio? Tom Tomase! Juhu! Tom Tomase, nisi valjda zaboravio da je danas baki rođendan? Ups, a jesam. Ovog puta smo te našli. Hej, nije pošteno. Moja mama me našla, ne vi. Onda idi da se opet sakriješ. Ne sad. Moram da nacrtam rođendansku čestitku. Moje baki. Dakle, treba nam jedan čist papir. A kad je bakin rođendan? Sutra. Ali tvoja čestitka neće stići na vreme. A šta? A šta onda da uradim? Hajde, mućni Tintarov. Okreni broj i pozovi je telefonom. Tvoja baka će se mnogo radovati da ti čuje glas. Ne, mi imamo tradiciju. Šaljemo rođendanske čestitke. A čemu služi internet? Zašto joj ne pošalješ elektronsku čestitku? Simka, to je genijalno. O, ovo je super. Sad joj ukucaj poruku. Slovo D ne radi. Kako mogu da napišem draga bako bez D? Pa neka bude obično bako, bez draga. Ali ne radi ni slovo K. Izgleda da bi nam ovde koristio pakomat. Pakomat? Zašto? Da očistimo kontakte u tastaturi koji su se isprljali. Kakve kontakte? Interesantno je da taster na tastaturi radi potpuno isto kao kućno zvonce. Kada pritisnemo dugme na zvoncetu, unutra se kontakti dodirnu, što pokrene protok struje koja aktivira zvonce. A kada pritisnemo neko slovo na kompjuterskoj tastaturi, električna struja krene iz tastature u kompjuter i to slovo se pojavi na ekranu. Ali ako između kontakata ima prljavštine koja ih sprečava da se dodirnu, struja ne može da teče. Tom Tomase, šta ti je tu tako lepljivo upalo ovamo? Verovatno gazirani sok koji sam pio. Pa si ga podelio sa tastaturom? Evo razloga zašto tastatura ne radi. Odakle sve ove silne mrvice? To mi se izmrvio sendvič. Tako mi svih šrafova. Šta je ovo crveno ovde, Tom Tomase? To je sigurno sos s moje pice s pečurkama. O, Nolik. Izgleda da ćemo sad morati da idemo da peremo pečurke. Fiksizi su uvek spremni da pomognu ljudima, ali ima nekih ljudi kojima baš ne želimo da pomažemo. Sećam se kad sam radio kao fiksiz u jednoj kući. Prava propast. Jednog dana je vlasnik prosuo kafu na daljinski od TV-a. Dok sam trčao da orivam daljinski, čovek je počeo da udara TV pesnicom jer se kanal nije menjao, pa se i televizor pokvario. Pošto TV nije radio, rešio je da sluša muziku i nesmotreno je povukao muzičku liniju na pod. I to je pokušao da popravi sam i zauvek ju je pokvario. Onda je seo na svoj telefon i slomio i njega.
A ja sam u međuvremenu i dalje ribao kafu sa daljinskog. S tim čovekom nije bilo ni trenutka odmora. Na kraju više nisam mogao i otišao sam odatle. I sad sam ovde, predajem deci. Tomase, zašto jedeš dok sediš za kompjuterom? Da, ne hranete u kuhinji, jel da? Sad znam. To se ne sme. Nego šta? Sad napiši poruku i napiši i adresu. Aha. Mama, znaš li bakinu e-mail adresu? Baka nema e-mail adresu. I šta sad? Znači džabe smo popravljali tu tastaturu. Svejedno mi treba. A moja baka... Pozvaću je telefonom. Rekao si da imate tradiciju pisanja čestitki. Pa šta? Baka će se radovati da mi čuje glas. Baš je to jedna originalna ideja, a? Akvarijum. Nema nikoga. Ljudi su otišli. Hajde, idemo. Masja, zašto ribe izgledaju tako umorno? Zato što nemaju dovoljno vazduha. Voda u akvarijumu je prljava i treba joj vazduha. A filter ne radi. Filter? Da, ona sprava tamo. Ovim ribama treba naša pomoć. Ako odmah ne učinimo nešto, mogu da uginu. Da, prvo ću popraviti ono svetlo. A ti i Masija idite tamo da vidite šta nije u redu s filterom. Ali hoću i ja da idem da vidim filter. Ti si premali za ovo. A šta, ti si kao neki džin. Visoka si 2 metra, jel da? Dosta svađe. Nolik, hajdemo. Da proverimo. Ne radi. Nolik, gde si? Ode gore sam. A šta radiš tamo gore? Ništa, držim se. Nemamo vremena za to. Silazi. Moramo da popravimo prekidač. Masija, šta nije u redu sa tim filterom? Verovatno je nešto upalo unutra i ne da motoru da se okreće. Filter se koristi da održava vodu čistom. Motor u filteru okreće pedale i pumpa vodu kroz stanovnu mrežu ili sunđer. Prljavština u vodi se zakači za njih i pročišćena voda se vrati u akvarijum. Mnogi filteri ne samo da čiste vodu, već joj i dodaju vazduh da bi u vodi bilo više kiseonika. Vidite, iako ribe prožive život u vodi, i njima treba kiseonik kao i nama. Aha! Svaka vam čast! Ljudi na mnogo načina mogu da dišu pod vodom. Kao eksperiment pokušajte da stavite praznu čašu naopako u vodu i vidjet ćete da deo vazduha ostaje unutra. To je bila ideja za prastaro ronilačko zvono. Prazno zvono bi spustili pod vodu i deo vazduha bi ostao unutra da ronilac može da diše. A pre oko 200 godina su izumljena prva ronilačka odela. Ronilac je dobijao vazduh iz creva, čiji je početak bio iznad vode. Tako je ronilac mogao dugo da ostane pod vodom, čak i da hoda po dnu, ali ne predaleko. Kasnije su ljudi naučili da sabiju mnogo vazduha u metalne boce i tada je počelo ronjenje sa maskom. Ronilac udiše vazduh iz tih boca da može slobodno da pliva.
čak i da zaranja duboko pod vodu. Obavili smo svoje. Svetlo gori, a filter radi. A ribe izgledaju uzbuđeno. Kao da nisu ribe već. Čudovišta. Hvala Bogu što su iza stakla. Tatuse! Izdržite! Odmah dolazimo da vas spasemo. Ali ja nisam poneo moj pakomat. Vidi, škljotaju zubima. Sigurno su mnogo gladne. U pravu si. Gladne su. Nolik, hajde! Ne mogu da verujem koliko su one ribe nezahvalne. Mi im popravimo filter, a one samo hoće da nas ponjopaju. A ja sam vas spasao od njih. Ja sam posmatrao šta se događa. Jao, Polako. Mislite li da bi pomoglo da joj damo hranu? samo ako ne misliš da sam ta hrana ja. Muzička kutija. A kada je čarobni frulaš zasvirao svoju čarobnu frulu, pacovi su izašli iz svojih rupa i krenuli za njim. I nikad više ih nisu videli u Hamelnu. I šta je bilo posle, a? Ne mogu više da čitam. Umorile su mi se noge. Simka, Nolik, tamo nešto šuška. Gde? U tatinoj kancelariji, na njegovom stolu, u drvenoj posudi je. Možda je tamo unutra miš. Tom Tomase, sedi tu dok Nolik i ja odemo da pogledamo. A ako je stvarno unutra miš, kako ćemo da ga izvadimo? Pa jel znaš, Simka, da oni umeju da budu tako veliki? A zašto sam ti čitala onu knjigu, a? Uzmi frulu i zasviraj, a miševi će da pobegnu. A gde ćemo da nađemo frule? Napravit ćemo ih. Shvatio si? Shvatio. Čekaj malo. Priđimo malo bliže. Vidiš? Baš kao što sam ti rekla. Više nema miševa. Onda da sviramo još malo da se ne vrate unutra. Dobro. O, Dekuse, pa to si ti. Ceo dan ne mogu da uradim ovo što treba. Od početka neko otvara poklopac, a onda vas dvoje tutujete. Simka je smislila da tutujemo. Jer se ti bojiš miševa. Au, kakva je ovo mašina? Pa, a šta ti misliš? Mlin za kafu? Ne. Bušilica rupa? Češalica za stopala? Šta? Pa, mašina za češanje stopala. Pa ti se stalno nešto šališ. Ovo je muzička kutija i divna je. Muzičke kutije su izumljene pre više od 200 godina. Unutra obično ima cilindar sa kratkim iglama koje štrče iz njega. Ispred cilindra je češalj sa metalnim zupcima različite dužine. Kada udarite neki zubac, on napravi prijatan zvuk. Kratak zubac pravi viši zvuk, a duži zubac niži. Kada se cilindar okreće, igle udaraju u različite zupce i svira muzika. A, super! A šta je ovde pokvareno? Opruga je skliznula. Mora da se gurne na svoje mesto. Pomoći ćete? Eto ga, sad je bolje. A zašto ne svira muzika? Da, ali opruga prvo mora da se navije ključem. Ti diš! Znam ko može da navije oprugu. Možeš li da pogodiš kakva je ovo mašina? Za sečenje papira? A za bušenje rupa? Kakav si ti šaljivđija? Samo nemoj da kažeš da
slušalica za stopala? Onda ne znam. Onda je naviji ključem i saznaćeš. Želite li da saznate kako viši i niži tonovi izlaze? Stavi običan lenjer preko ivice stola. Drži jedan kraj lenjira i udaraj drugi kraj. Što je kraj koji visi sa stola kraći, to će zvuk biti viši. Zupci u muzičkoj kutiji rade na isti način i zvona rade na isti način. Što je zvono manje, zvuk mu je viši. Zvuk violine ili gitare zavisi od debljine žica. Debele žice prave niže tonove, a tanke žice više tonove. Na to utiče i zategnutost žica. Uzmi parče kanapa ili gumenu traku, jedan kraj veži za kvaku i povuci drugi kraj. Slobodnom rukom povlači kanap. Što tanje se kanap razvuče, to će zvuk biti viši. Ako želiš, možeš i melodiju da odsviraš. Mislim da sam sad shvatio. To je stari muzički plejer. Blizu je, ali nije. To se zove muzička kutija. To sam i rekao. Nego, šta je bilo unutra? Samo pokvarena opruga. To nije ono što moram da saznam. Ko se šetka unutra? Samo ću reći da mi, Tom Tomase, nećemo tajnu odati. Magnet. Pa izgleda da nam treba pakomat. Odakle sad ovaj šraf? Joj! Tatus nije ni tamo unutra. Užas. Verovatno je zauvek nestao. Nema ga već 5 dana. Ništa ne brini. Sigurno ćemo ga naći. Da, sigurno ćemo ga naći. Hajde da pogledamo još jednom u kuhinji. Ali tamo smo već gledali. Da, ćemo pogledati bolje. Da pogledamo tamo unutra. Već smo toliko puta gledali. Simka, Nolik, šta to stalno tražite ovde? Nije šta, nego koga? Naš tatus je nestao. Svuda ga tražimo. O, ne! Verovatno se već pretvorio u šraf. A? Jer nema dovoljno snage. Možda ja mogu da pomognem? Naravno. Počnimo tako što ćeš nas podići. Umorili smo se od trčanja. Fixis u opasnoj situaciji može da izabere da se pretvori u šraf, ali nekada se to desi samo od sebe. Na primjer, kada Fixis nema dovoljno snage. Kad se to desi, Fixis postane slab, nemoćan i onda uđe u hibernaciju, pretvorivši se u šraf. Takav maler ne može da se dogodi ako se Fixis napuni boravkom u nekoj spravi. Zato Fixisi stalno rade u mašinama da bi ostali napunjeni snagom. Nekad Fixisu koji je postao slab i pretvorio se u šraf može da se posreći. Ako ga ljudsko biće nađe i ušrafi ga u neki aparat, Fixis će moći da se napuni snagom i vrati se u život. Onda će se odšrafiti i pobeći. A čovek će se pitati, kud ode taj šraf? Znam da sam ga ušrafio. Gde prvo da tražimo? Šta tražiš ovde, Tom Tomase? I šta ti je to u ruci? To su neki moji šrafovi. Pa ja sam nedavno našao jedan šraf. Možda je jedan od tvojih? Verovatno. A gde je sada? Evo, uzmi ga i ne ostavljaj ih naokolo. Da se sad okrenem da vaš tatus može opet da se pretvori u sebe? Već nedelju dana leži tu unutra. Nema snage da se opet pretvori u sebe. Pa šta ćemo sad? Moramo da ga ušrafimo u neki aparat. Znaš, tako će mu se vratiti snaga.
Dobro, ali koji je tatus? Svi ovi šrafovi liče na tatusa. Upotrebit ćemo magnet. Zašto? Podići će sve te šrafove zajedno. Kao prvo, ne sve. Magnet ne privlači sve vrste metala. To možete i sami lako da vidite. Samo uzmite magnet. Verovatno imaš neki u svojoj kući na frižideru. Približi ga raznim metalnim predmetima koje imaš u kući, kao što su kašika ili ekseri ili novčići. Primijetit ćeš da magnet vrlo jako privlači neke metalne predmete, a da druge privlači malo manje. A neke metalne stvari magnet uopšte ne privlači. Dobro, a ono drugo? To drugo. Nas fiksize magnet ni malo ne privlači kad se pretvorimo u šarafove. Da pokušamo. Evo, našao sam ga. A sada ćemo ga ušrafiti. Pitam se, ima li ovdje još fiksiza? Zar ti mi nismo dovoljni? Jeste, samo sam radoznao. Ništa. A onaj šraf je nestao. Vidi ti to! Već se napunio i odšrafio se. Zašto se malo ne odmoriš posle tako velike pustolovine? Ne, hvala, naodmarao sam se ja. I onako, ovo sam već vrlo dugo želeo da uradim. Kompas. Svi mornari na palubu! Evo, kapetane, na palubu stupam! Simka Nolik, šta radite tu? Nismo Simka i Nolik. Mi smo odvažni pirati, da, pirati! A danas isplovljavamo na pučinu. Ideš sa nama? Idem. Ura! Misliš, ne? Nema ura? O, da. Ne možeš s nama ako ne položiš test. Idi da nađeš nešto posebno, bez čega nijedan mornar ne bi smeo da plovi. Mogu to, ali kako? Sa mapom. A mapa je tamo. Nikada nisam video ovu licnu mapu. Ma kakva malecna! Crtali smo je pola sata. Od mesta na kome stojiš sada? Aha, odavde mislite. Pogodio je. Prvo idi na sever, do mesta dok ne nađe... Čekajte, a gde je sever? Tamo gde su severni pol, led i beli medvedi. A kako da znamo u kom je smeru severni pol? Pa pomoću kompasa. Kompas je posebno oruđe koje pomaže mornarima i pilotima da znaju u kom smeru putuju, bilo to vazduhom ili morem. Naša planeta je kao veliki magnet koji ima dva pola, severni i južni. Ti magnetni polovi pomažu igli u kompasu da nađe put. Igla je namagnetisana, pa severni magnetni pol privlači jedan kraj i igla pokazuje ka njemu, a drugi kraj uvek pokazuje ka južnom polu. To znam, ali ovde nema nikakvog kompasa. Onda ga napravimo sami. Od čega? Možemo da uzmemo iglu, samo treba da je namagnetišemo. A kako će da se okreće? Na tanjiriću sa vodom. Sada jedan kraj pokazuje u smeru severa, a drugi ka jugu. Ali koji pokazuju u kom smeru? Pa tamo je prozor. Ne može biti da je to pravi smer. Onda je sever tamo. Baš mi se sviđa ovaj naš pametni mališa. Ti to meni da sam mališa? Ne, to tako samo pirati govore. Dobro onda, na sever idemo. Prvo kreni na sever, dok ne vidiš usnulo čudovište. Gle, drugari, čudovište na horizontu. Pusti ga da uradi sam. Sad se okreni nalevo i idi još 300 koraka.
Lično sam ih prebrojao. Aha, dobro. To znači da ja idem 1, 2, 3. Sad pravo napred dok ne stigneš do ogromnog drveta. I vama je to drvo... Au, fenomenalno! Ne mogu da verujem. Pravi brodski kompas. Zove se i pomorski kompas. Prvi kompas je izumljen pre više od 1000 godina u drevnoj Kini. Kinezi su uz njegovu pomoć putovali preko pustinje, a nekih 200 godina potom kompas se pojavio u Evropi. Ne zna se da li su Evropljani sami došli na ideju za kompas ili su je uzeli od Kineza, ali jedno je sigurno, mi fiksizi pamtimo kako su pravljeni ti rani kompasi. Prvi kompasi su pravljeni sa namagnetisanom iglom na plovku u Kini sa vodom. Kasnije je igla stavljena na čiodu da može slobodno da se okreće i kompas je zaličio na one koje koristimo danas. Budući da igla kompasa uvek pokazuje na sever, mornar može lako da odredi u kom smeru treba da okrene brod. Ako želi na sever, prati iglu na sever. Ako želi na jug, ide u suprotnom smeru. Tvoj tata ga je kasno sinoć doneo kući sa posla. Spavao si. Samo malo. Hoću da proverim nešto. Šta je bilo? Da, poravnati su. Naravno da jesu. A kako bi došao ovamo da nisu? Završili smo s iglom. Moram da je vratim. Prvo idi na jug 600 koraka. To je tvojih 6. Crtač. Da. Tako. Tom Tomase, zar još nisi završio? Da, pokaži nam svoje iznenađenje i ne crtaj više. Ali ovo je iznenađenje. Udobno se smestite. Tišina na setu i akcija! Super pad, a? Treba da mu staviš ogromnu čvorugu na glavu, kao da si tu nacrtao crteni film. Aha, i jeste nam nacrtao pravi crtač? Ama da, pravi crtači. Njih prikazuju samo na televiziji, ali ih prave na ovaj isti način. Animacija se pravi sa mnogo slika zvanih frejmovi. Svaki frejm se malo razlikuje od onog koji je bio pre njega. Naprimer, lik može malo po malo da podiže ruku. A onda, ako gledaš frejmove vrlo brzo jedan za drugim, izgleda kao da se lik stvarno kreće. Tako se prave crtači. I znaš šta? Da bi se napravio minut crtača, mora da se nacrta i više od 1000 frejmova. Au, nemam ja dovoljno strpljenja za to. Nema veze što ti je crtač kratak. Važno je da je smešan. Da, baš je smešan. Tom Tomase, ko je ovaj čaknuti kog si nacrtao? Ma ti se to šališ, Nolik. Zar ne prepoznaješ sebe? Znači ovo bi trebalo da sam ja? Zar si već zaboravio šta ti se desilo jutros? Simka, juri me! Ne možeš da me uhvatiš! Prebrz sam za tebe! Aj, Nisi bio prebrz za stup. O, Simka, nisi morala da mu kažeš za to. Prave sestre nisu takve prema braći. Uf. A tvoj crtač uopšte nije smešan. Nolik, nemoj da ideš. Nema veze, samo mora malo da tuguje. Dok ga nema, pokazala bih ti nešto. Imaš neki crtač koji možeš da pustiš na TV-u? Imam ih mnogo. Pogledajmo opet, ali sada ću ti pokazati isti crtač frame po frame. Evo, pogledaj. Ovo je frame. I evo, još jednog. I još jednog. Nije li to cool? Aha, baš je cool. A onda opet normalna brzina. Ima 25 frejmova u svakoj sekundi. Magično je. Znaš, Simka,
Mnogo mi je žao Nolika. Da, i meni ga je žao. Animacije se rade na mnogo različitih načina. Ručna animacija se naravno crta rukom. A kadar po kadar se radi ovako. Animatori postave model i fotografišu ga. Onda malo pomere model i opet fotografišu. I to urade opet i opet, dok ne bude dovoljno kadrova da izgleda da se likovi pomeraju vrlo glatko preko ekrana. Također popularan stil animacije je plastelinski. U tim filmovima sve se pravi i prepravlja od plastelina. Ali sada se većina crtača pravi u kompjuteru. Prvo naprave kompjuterski model lika, vrstu digitalne lutke. Kad naprave modele, boje ih i animiraju im pokrete. Takvu vrstu animacije koriste u Fixizima. Tomase, šta to radiš? Crtaš novi crteć? Ne, počeo sam da popravljam stari, da se Nolik više ne ljuti. Dobro, samo ti crtaj, a ja idem po njega. Nolik! Nisam tu! Nolik, oprosti mi! Molim te, ne ljuti se toliko. Ima crtač za gledanje. Već sam video tvoj glupi crtač. A šta si sad uradio? Stavio mi ogromnu čorugu na glavu. Ma kakvi? Nacrtao sam iz početka. Sigurno će ti se dopasti. Siguran si? Dobro, onda mi pokaži svoj crtač. Tišina na setu i akcija! Eto vidiš, taj crtač mi se mnogo dopao. Odlično, jer sam ostao bez papira. Meni je onaj prvi crtač bio smešniji. Ali ovaj je mnogo bolji, naravno. Da.